Ova godina je za sve učenike, pa i za učenike osmog razreda, bila drugačija, specifična. Bila je to teška godina, gde su deca bila izmeštena iz okruženja u kome su bila do sad. Veći deo nastave su ove školske godine pratili online i bez obzira na sve napore učenika, njih samih nastavnika koji su stvarno se maksimalno trudili i pokušali da nadomeste ovaj drugačiji način rada, sve ovo je ipak nekako teško i drugačije za decu. Ja opet ponavljam da sve to zavisi individualno od samih učenika, da su oni bili ti koji su morali da sve te zahteve koje su online dobijali od nastavnika u jednom interaktivnom načinu rada, da su oni po utvrđenom rasporedu časova imali redovne časove. Mnogo toga je zavisilo od njih. E sad se tu postavlja pitanje koliko su imali samodisciplinu, odgovornost i koliko su neki učenici bili spremni da odgovore svim zadatim zahtevima. Ali evo imamo sreću da po drugi put su se deca vratila u učionice i da imaju ovako nastavu, da tako kažem, u normalnim uslovima. Opet ponavljam, škola je učinila i čini sve napore da deci maksimalno olakša ovaj period. Što se pripremne nastave za polaganje završnog ispita tiče, već mesec dana nastavnici rade sa decom, svi oni koji žele mogu da dođu da se dodatno pripremaju. Tako da želim da verujem da će ipak izaći iz osnovne škole spremni za dalje zahteve koji ih očekuju.